pratioce i prijatelje. Dobrodošli u još jednu live emisiju sa Dr. Lovinom, to je sa mnom, gdje ću ja odgovarati na neka vaša pitanja koje ste mi postavili interneta, putem Facebooka, putem Instagrama i YouTube-a naravno. Tako da budite s nama, čućete nešto danas u vezi Hollywood Smile, u vezi dosta nekih čestih pitanja koje vas interesuju, koliko vidim, pa ajde rekao, pokušat ću da još to nekako više pojasnim. Čućete nešto u vezi Hollywood Smile-a, u vezi paradentopatije, u vezi kvaliteta implantata, izrade zuba na implantatima i tako nekim sličnim stvarima. Kako ste mi vi, pišite mi da vas čujem, da li ste dobro, kako izdržavate ove, kako provodite ove dane u izolaciji. Sada je ovdje, znači 19 časova, u principu nema nikog, koliko vidim na ulicama, svi su, znači, kućama, gledaju TV ili internet, tako da se evo i mi družimo ovim putem. Tako da očekujem vaše komentare, pa ćemo malo zajedno da se družimo. Inače, mi smo svi okej, u ordinaciji i dalje skoro da ne radimo, znači radimo sa 5% kapaciteta, znači samo hitne slučajeve. Uglavnom, svi su se pacijenti otkazali, tako da samo nešto što je baš najhitnije ovaj radimo, čekamo da prođe ova kriza pa da vidimo šta ćemo dalje i kako ćemo. Nadam se da će ovo sad, mislim, nekako što pre da prođe i da ćemo lako da se pokrenemo, jer sad nam je već nekako svima dosadilo da sedimo u kući i da gledamo internet, ali eto šta da radimo, nadam se da nećemo zaboraviti ovaj posao. Brzo ćemo se valjda podsjetiti. Tako da imamo vremena, prisutni smo stalno na internetu, tako da možete da nam pišete šta god vas bude interesovalo, mi ćemo vam to brzo odgovoriti. Tako da, kao što sam rekao, danas ću vam odgovoriti na neka pitanja koja se, da kažem, relativno često ponavljaju u vezi Hollywood Smile-a. Znači, skoro je pisala jedna pacijentinja, Bojana, koja je zamolila za jednu informaciju, pa ću to ovim putem, eto, mogu da podelim i sa vama svima i sa njom. Ona je htjela da se podvrgne ovoj proceduri koja se naziva Hollywood Smile, znači jedna transformacija osmeha, ali interesuje period za koji u proseku, za period, za koje vrijeme ona može da se završi ta kompletna intervencija. Isto tako kaže da ima sve svoje zube, skoro mislim da je fali jedan zub, tako da je ne interesuju zubni implanti, već ima svoje zube, ali nije zadovoljna sa izgledom svojih zuba. Sad nije napisala da li su zubi, da li su krivi, da li su u protruzi, u retruzi ili su prebojeni. Uglavnom, znači, ima sve svoje zube i šta se u tom slučaju radi i koje su alternative. Pa evo, reći ću, znači, da počnem od nekog početka, kada je reč o Hollywood Smile-u, uglavnom se misli na zubne krunice, znači uglavnom se zubi bruse i preko zuba postavljaju zubne navlake, najčešće bez metala, znači cirkonijum, u tom slučaju u našoj ordinaciji čist cirkonijum, ili može i sa metalokeramičkim krunicama da se dobije jako, jako dobar efekt. Vreme za koje se to radi, pa vreme je sad relativna stvar, ali, znači, Hollywood Smile, dobar, kvalitetan, ipak ne može tako brzo da se odradi. Znači, nama tu treba, boga mi, 10 do 15 dana da se kompletno zubi obruse, da se urade sve te probe, da pacijent dobro vidi kako će zubi izgledati i onda nešto da se uradi. Šta je sad tu još jako bitno? S obzirom da se uglavnom postavljaju navlake preko zuba, jako je važno da zubi budu zdravi, da zubi budu izlečeni, da se navlaka ne postavi na zub koji nije dobro izlečen ili koji je problematičan, pa da posle počne da boli. Znači, bilo je i takvih situacija. Tako da, na to jako treba obratiti pažnju, ukoliko je potrebno izvaditi živce iz velikog broja zuba. Nekad mi čak iz svih zuba izvadimo živce. Znači, to je dosta, sad je na neki način i agresivna intervencija, ali jednostavno nemamo neku alternativu da bi bili sigurni. Znači, treba povaditi veliki broj živaca, nerva iz tih zuba, izlečiti to sve, ako treba nadograditi i onda postaviti navlake. I tako, kada se, da kažem, predamo te zube i pozdravimo se sa pacijentom, taj pacijent je miran godinama.
Tako da zbog tog nam treba vremena. Najčešće su tu u pitanju navlake, ređe fasete. Znači, ponekad i sa fasetama kod mlađih ljudi može da se dobije jako lepa transformacija, ali mislim da dugotrajnost tih zubnih faseta nije velika. Mogu biti keramičke fasete ili kompozitne fasete, ali opet kažem, hoće one da otpadnu, a jednom kad otpadne ta faseta, onda ona krene stalno da otpada, pa stalno dolazi pacijent, pa lep mi, onda počinje ta neka nervoza. Tako da treba jako dobro proceniti. Mislim, ukoliko, kažem, jako mlad pacijent, žao nam je da brusimo jako zube, mogu čak da se postave ove kompozitne fasete, čija cena je isto korektna, mislim da je negde oko 40 evra, ima u cenovniku ta jedna faseta, to se polepi preko zuba i stvarno se dobije neka transformacija. S tim što tu, s tim kompozitnim fasetama ne može toliko ona belina velika da se postigne ukoliko ovaj pacijent želi onaj jaki, baš pravi Hollywood smile kao na filmovima, onda ipak moraju navlak ili neke keramičke fasete. Evo sad ću da vam pokažem jedan taj Hollywood smile koji smo mi radili ovde u našoj ordinaciji. Samo da vidim, evo ovako. Znači, ovo nam je pacijent koji nam je došao. Ovo su navlake u pitanju, znači, navlake su u pitanju, on je tako došao, znači, isto nema zubnih implantata, znači, u pitanju su navlake i mostovi, ta cijela kombinacija, znači, njemu tu fale negde zubi, ali smo mi uspeli da to mostovima, to sve premostimo i na kraju je dobio osmeh ovaj, ovakav, tako da je dobio tu neku ipak, da kažem, transformaciju, prešao je iz ovog nekog njegovog prvobitnog stanja i na kraju dobio taj Hollywood smile, znači, Ovo je ta bleach boja. Znači, ovo ne može da se, ovo sa kompozitnim facetama ne može da se uradi. Za ovo je potrebno da se zubi obruse i da se postave navlake ili mostovi. Tako da ovo je konkretno bleach, kao što vidite, ovo je bleach dva boja, mislim da je ovo. Kod tog Hollywood smile uglavnom pacijenti neki hoće jako jako bele zubi, to su te bleach boje koje možemo da uradimo. Ima ih od 1 do 4. Znači od relativno ne tako jako svetle, pa do najsvetlije, mislim neka dva bleach boja. Ovo bi bila neka dva ili tri bleach boja, kao što vidite, tako da je, mislim, pacijent posle bio dosta ovako zadovoljan, ok, tako da je on ovaj, ovako završio. A došao mlad čovjek, mislim, ovo je dosta mlad pacijent. Sad ću da se nadovežem isto na još jedno pitanje koje nam je pacijent jedan postavio. Isto u principu čovjek nije zadovoljan sa svojim osmehom. Kaže, isto ću da podelim sa vama, mislim, on, čovjek se zove Filip, to sad manje više, nego kaže da on želi isto da uradi taj Hollywood smile u jako kratkom periodu. Gledaju klipove na YouTube-u i zainteresova se, to je okej. I interesuje ga gornja vilica, pošto nije zadovoljan s tim zubima u gornjoj vilici, nikako osmehom nije zadovoljan, a ne bih da nosi protezu za ispravljanje zuba. Znači, to je sad isto jako česta stvar. Mi upućujemo pacijente da idu kod ortodonta da urade tu korekciju ispravljanja zuba, oni neće, mislim, zato što to traje godinu do dve godine. Jeste, to je, da kažem, muka, to traje, ali ima efekta. I on kaže, e sad šta, on pita da li da povadi sve zube iz gornje vilice, koliko sam razumeo, on bih sve te zube izvadio i ugradio, da li da uradi 4 implantata i da li onda može dobiti, znači, neko dobro estetsko rešenje. Sad, to nije ništa čudno u tom pitanju, da kažem, sve to je jako često pitanje koje mi dobijamo, nego ono što je meni privuklo pažnju je to da taj naš pacijent ima 24 godine. Znači, 24 godine, mlad čovek, i sad ja njega potpuno razumem, on hoće sad da ima lep osmeh, mlad čovek, 24 godine, sad mu je jako važno da šarmira, da ima jedan jako lep osmeh i to je skroz okej. Međutim, mislim da u tom dobu, u tim godinama, koren zuba je izuzetno jak i dalje. Znači, moguće da je krunica destruirana karijesom. Vrlo lako. Ja njemu verujem da on, iako ima 24 godine, kada se nasmeje, možda su zubi prebojene, možda su žuti, neki su se okrnjili, ima tu karijes prisutan ili neke plombe koje su promenule boju, tako da vjerojatno ne izgleda lepo. Ali je koren zuba izuzetno jak u tom životnom dobu. Tako da te zube ne treba vaditi. Znači, mi te krunice skroz možemo da isečemo. Bukvalno sa turbinom možemo kompletno sklonimo krunicu kao da je nema ništa, međutim koren je ostao unutra.
koren ostane unutra i onda mi preko tog korena možemo lepo da nadogradimo, da stavimo navlake i te navlake će jako dugo trajati. Znači, praktično će taj koren zuba i duže trajati nego možda koliko implantat može da traje. Tako da, ne može ništa da zameni prirodan zub. Znači, ni jedan implantat, pa čak ni ovaj moj neodent, nije tako dobar kao prirodan zub. Znači, prirodan zub kod čoveka mladog je nešto što stvarno treba čuvati, tako da ne savjetujem da se ti zubi izvade, već da se nadogradi, postave navlake i možete dobiti, znači, vi možete dobiti isto kao što je ovaj naš pacijent mlad dobio, znači, možete dobiti ovakav osmeh sa navlakama. Tako da ne brinete ništa, gotovo sam siguran da to vaše korenje može da se iskoristi, mislim, to nije ništa, tako da ne vaditi zube, čak i u tom slučaju ponekad, ukoliko i nema karijesa, možda onda indikujemo te zubne facete da uradimo. Eventualno, pa čak i kompozitne facete možemo da polepam preko zuba, tu se nekad radi minimalno brušenje. Napravi se jedna proba plastike, voska, i uradi se minimalno brušenje i polepe se te kompozitne facete. Ja ne znam koliko će one trajati, ali mogu da traju, ne znam, relativno dugo, godinu, dve, tri, pet, to sad zavisi, i bit ćete mirni jedno vrijeme i zadovoljni osmijehom, a i finansijski ćete proći, mislim, onako, ok, a zube, znači, ne vaditi, i to je to. Idemo dalje, naš jedan pratioc Ivan je isto kaže da je našao na YouTube-u naše spotove i kaže da mu fali jedinica gore, da je izvađena ili izbijena i hoće da reši sa implantatom, da li to može, koliko košta, to je sve ok, to može da se uradi, znači u 95% slučajeva uglavnom ima dovoljno kosti, postavi se implant krunica, implant 350, rekao sam, a krunica cementirana je 160, šafljena nešto drugačije, ima isto cenovnik, to nije nikakav problem, nego on sad dalje pita, kaže, klima mu se i dvojka mu se klima, kaže, pa sad on razmišlja, ako dvojka ne bude mogla da se učvrsti, kao što on veruje da neće, da li može da ugradi samo jedan implantat i da postavi i dvojku i jedinicu na taj jedan implantat. Pa moj odgovor je kratak, da ne može. Znači, tako nešto ne može, ja to ne bih radio, zato što je poluga velika, bočne sile deluju veliko, rasklimaće implantat i onda ćemo imati veliku štetu i opet krenuti u posao, tako da ćete praktično onda još biti na većem gubitku. Nemojte to raditi, znači jedinice na jednom zubu, a dvojka mora ići na jednom implantatu, a dvojka na drugom implantatu. Ili neka alternativa, dvojku može da nosi trojka. Trojka, prirodan zub sa najdužim korenom u vilici, skoro ispod nosa koren, ona može da se obrusi, znači ona mora da se obrusi i da se naprave kao dva zuba, kao jedan viseći član, znači dvojka i trojka na trojci samo, a jedinica da bude na implantatu. Eto, to bi bila možda neka alternativa ili dva implantata. U donjoj vilici sam radio tako neke slučajeve, pošto su donji zubi sitni, jako uski, manji je prostor, drugačiji nego u gornjoj, tada bukvalno skoro da i falile su, mislim, isto tako jedinica i dvojka, nisam imao mesta za dva implantata, pa jedan veliki širok implantat mi je rešio dva zuba, to sam jednom uradio. I kažem, bio je dosta uzak prostor, ali gore je velik prostor. Tako da, što je veći prostor, veća je poluga i onda nam to pravi problem. Tako da to ne možemo da uradimo. Dalje kaže jedan naš pacijent, isto za desni, kaže da poslao je sliku sa telefona, kaže da zubi mu se ne klate, išao je kod stomatologa i to je sve, međutim javlja mu se krvarenje u tragu kada pere zube vidi, primeti malo krvarenje, inače i neki kao tupi bol u gornjoj vilici i malo povlačenja desni, ali su, kažem, misle da su desni normalne boje i da nema neki otok i interesuju ga savjet. To je sad jako interesantno. Mislim, uglavnom, pacijent ni ne može da primeti taj početni stadijum parodontopatije, da li su desni crvene, nisu crvene, kolika je dubina džepova, ali krvarenje prilikom pranja zuba je jako, jako važan simptom. To je nešto jako važno. Ako ima krvarenje, to u principu nije dobro. Znači, treba da se javite stomatologu i to možda baš specijalisti za parodontologiju, za parodontopatiju, da izmeri dubinu džepova i da vidi da li onda krvari. Znači, kada meri dubinu džepa, da li krvari. Ukoliko krvari, ukoliko džepovi jesu,
malo dublji treba obavezno tretirati. Može biti početni stadijum parodontopatije, tako da nemojte to propustiti. To sada lako rešava, mi to, rekao sam vam, sa laserom radimo, jednostavno malo očistimo te džepove, smanjimo dubinu i to bude ok. Znači, krvarenje mora da prestane. Znači, kada pacijent pere zube, ne sme da bude nekog velikog krvarenja. Ne velikog, nego skoro nikakvog ne sme da bude krvarenja. Mislim, ukoliko jako agresivno perete ili sa medium ili sa hard četkicom, tad se može pojaviti krvarenje, ali ja savjetujem, rekao sam vam, soft četkicu. Znači, soft ili ultra soft. Sama zubna pasta, ajde kažem, možda je na drugom mestu, ali četkica dobra, soft ili ultra soft, to je neka moja preporuka. I ovo može da se reši. Znači, mi to ovdje radimo laserom, tako da je to. Imamo još jedno pitanje koje mislim da je na Facebooku isto slično pitanje je bilo, pa ću vam ja sad to, isto je bilo vezano za parodontopatiju. Mislim da je pacijentkinja jedna pitala da je pitala koliko košta, kolika je cena, kolika je cena lečenja, laserskog lečenja parodontopatije. Znači, cena je 200 evra. Da, kaže da je ona išla je kod stomatologa, misli da je u nekom stadiju parodontopatije, ali išla je, ništa posebno nisu preduzimali, samo ispere i to je to. Znači, to je neka slična situacija. Ako vi mislite da imate neke simptome, pogotovo ako najčešće pacijenti primete da im krvari prilikom pranja zuba. Znači, to nikako nije dobro. Krvarenje prilikom pranja zuba je dosta, dosta važan simptom na koji vi treba da obratite pažnju. Vi možete sami početi da ispirate s nečim, ali ukoliko je to uporno, persistentno krvarenje, treba da se javite kod vašeg stomatologa, da izbire dubinu džepa, da vidi šta da preduzme. Kao što sam rekao, ja sam jako dugo radio te režne operacije, otvorene kiretaže, i one jako imaju efekta. Znači, stomatolog, ako vam preporuči da uradi kiretažu i čak operaciju, ona ima efekta jako. Međutim, sad, ja konkretno u zadnje vreme, u 80% slučaja koristim laser, znači bez operacije, radimo u 20%, moram da uradim operaciju. Cena tog laserskog lečenja parodontopatije za jednu bilicu je 200 evra, znači sve piše na sajtu, cenovnik je otvoren, tako da sad zavisi šta i kako. I to podrazumeva nekoliko dolazaka, tako da rado jako preporučujem to, ima efekta i nije agresivno, što je jako važno, potpuno neagresivno, pacijent sutra dan može da se vrati na posao bez ikakvih problema, nema otoka, nema bolova, tako da jedna jako, jako dobra stvar, a ima efekta. To pričao sam dosta u ranijim emisijama, tako da prikazat ću vam, ja sam htio da vam pokažem, baš sam planirao neke pacijente, sam zakazao da uživo snimim emisiju kako radimo s laserom parodontopatiju. Mislim, nekako ćemo mi pacijenta pokriti da ne bude baš javno, ali da vam pokažem kako radi taj laser. To ću sigurno uraditi sad kad počnemo s radom. Sad ne znam kada će to biti, nadam se. Nadam se da će biti uskoro. Uglavnom, baš bi bilo dobro da vidite uživo, onako, nekako ću pokriti pacijenta i glavu i to da vidite kako radi taj laser i to. Nema tu puno krvi i to sve. To je jedna super intervencija. A ove operacije, to vam neću puštati, ove implantate, da se ne uplašite jako. Jer to je onda... Delo je malo, ali uopšte nije strašno. Mislim, vidjeli ste mnogi pacijente. Da. I još jedan naš dragi pacijent piše, Lazar, kaže, isto nas je gledalo na YouTube, dosta nas je pacijenta gledalo na YouTube, i kaže da je nedavno operisao cistu na zubu, imao je cistu na zubu, pre toga veliku upalu, znači proces na vrhu korena, radila se operacija, vjerojatno je zub izlečen, to se sve smirilo, i onda je stavio kočić, nadogradio zub, krunicu, i to je sve bilo ok, međutim, kaže, u zadnje vreme je počeo zub da pulsira, kao nešto da pulsira, ne boli ga jako, kaže, kad diže nešto teško, onda počinje povremeno da ga boli. Meni tako neke pacijenti kažu, recimo, te neke situacije, kaže, kad idem stepenicama, ono, osjetim onako kako mi boli zubi, ili nekad kad hodam ili kad potrčim, onda isto tako. Tako da, to su neki ti slični bolovi, tu se verovatno aktivirao ponovo, znači, taj proces. Iako, sad to je problem zato što je već na taj zub stavljena krunica, stavljena navlaka, ne može se pristupiti tom šupljini, to je unutra zuba, pošto je zatvorena hermetički sa krunicama i sa nadogradnjama, u tome je problem.
I da kažem, i vreme je uloženo i novac je uložen u taj zub. Sad šta raditi? Pa po mom mišljenju još jednom ući u operaciju. Ja još jedan put uđem u operaciju, još jednom podignem režanj, još jedan put očistim od gore hermetički zatvorim koren hermetički sa specijalnim nekim preparatima, trudim se nekako to što bolje još jednom da očistim i onda bukvalno kako bude. Ne može se garantovati. Može da se smiri posle te druge operacije onda skroz i to je super. Ako se ponovo javi posle druge intervencije, opet ista stvar, da boli, da je sve, taj zub je za vađenje. Znači, mislim da taj zub više ne vredi. Jednostavno, ima sad, da ne ulazim sad u detaljno objašnjavanje, moguće čak i da mu pukao koren. Jako se i to često desi, a ne može da se okom, ne može da se vidi ta neka pukotina kao na staklu. Koren zuba pukne od gore kao na staklu, a ne mogu da je uočimo do one krvi i pljuvačke, uopšte da li pukao koren, mislim da je sve u redu, a stalno se javlja proces, stalno se javlja. Ja na kraju zub izvadim i kad izvadim zub i držim ga u ruci, očistim ga, onako vidim da je on, da ima onako onu frakturu, pukotinu. I to je jedan od, da kažem, čestih uzroka zašto zubi izvadimo, ti koji su lečeni. Obično pucaju tako ti zubi gde je izvađen živac, gde je izlečen zub, pa stavljena nadogradnja, pa krunica. Jer ta nadogradnja deluje kao neki šraf, kao ekser na zub sa silama i zub se jednostavno pukne gore na pola i taj zub je za vađenje. Tako da, eto, to je to. Znači, još jednu operaciju i onda idemo na, i onda, nažalost, na vađenje zuba. Sad ću vam još jedno pitanje pročitati jedan naše pacijentkinje. I toga imamo dosta često, kaže naša pacijentkinja da ima gornju i donju totalnu protezu. Gornju i donju totalnu protezu koja ne može da kontroliše. Znači, kaže ne može nikako da ih kontroliše i kaže interesuje cena te proteze na drikere, znači na implantatima. Da. Pa što se tiče tih proteza, sad ću vam to i pokažem odmah kako to izgleda. Te proteze na implantatima. Mi najčešće ugradimo 4 implantata. Dosta sam ranije radio tih proteza, sad malo manje. Kad 4 implantata ugradim i raspored implantata je dobar, onda uglavnom stavim fiksne zube. Mada i dan danas ima neki ljudi koji traže proteze iz nekih razloga, ali konkretno kod ove pacijentkinje nisam uspeo da postignem dobar, toliko povoljan raspored implantata. Jedva sam nekako ugradio 4 implantata i onda sam joj stavio protezu na kopčanje. Ona je nosila totalnu protezu, nosila je. Taj ima film na YouTube-u i znam da je jako je smetalo, dolazila je, mučili smo se, daj nešto da uradimo i na kraju smo nešto i uradili. Sada ću vam pustiti da vidite kako izgleda ta proteza na kopčanje. Inače, cena 4 implantata je 1400 evra. To je u prvoj fazi i onda sačekamo. Znači, tu ne radimo ništa. Samo stavimo implantate. Samo implantate i ne radimo ništa. Moglo bi da prođe i na 3 implantata, ali najčešće sam radio na 4. I onda pacijent nosi svoju staru protezu i dalje. Znači, narednih 3-4 mjeseca nosi protezu i onda dolazi i onda pravimo tu protezu. Tako da sad ćete da vidite kako izgleda ta proteza. Kako ta proteza na implantima izgleda. Evo, to sam ja radio. Mogu i da povećam malo ovaj, jel? Da ne bude. Evo, vidite, ovo je znači, sad da stopiram. Ovo je njena stara proteza. Evo. Ovo je njena stara proteza, vidite kako ona izgleda. To je znači ta totalna proteza, klasična, ima nepce. Nekom ona i dobro stoje, znači to je okej. Međutim, ovo ženi je jako smetalo. Ovo je nova proteza koju će dobiti. Vidite kako ona ima tanko metalno nepce. Tek, malo ima kopče. I ovo je ta šinasta konstrukcija koja će biti zavrnuta preko implantata. Na 4 implantata. Znači, prvo ću to da zavrnem, pa ću onda postaviti ovu novu protezu. A ovu protezu, njenu staru, ćemo baciti u kantu. Tako da, sad ćete da vidite kako to izgleda. Sad ću ja njoj da postavim tu šinastu. Ovo je gipsani model na kome se nalazi ta šinasta konstrukcija. Ovo je ta stara proteza koju je ona godinama nosila. Mislim, relativno mlada žena, a izvadila sve zube i sada imala tu protezu. Tako da, evo ga, sad ću ja da skinem to sa gipsanog modela i da... 4 implantata, znači pacijentkinja je dobila u gornju vilicu, ali kažem, dosta sam ih nekako pozadi postavio. Napred uopšte nije bilo mesta.
Evo, sad ćete da vidite. Znači, uopšte napred nije bilo mesta za implantate, već sve sam je stavio pozadnje. Ovdje je dobila dva implantata i evo, tu je dobila dva implantata, a napred nema. Da sam mogao napred koji da stavim, vjerojatno bi dobila i fiksne zube, ali jednostavno, bukvalno kosti ništa nije imala, odmah počinje pod nosa. Tako da, uspeo sam bar nešto da uradim. Bar pozadnje da dobije implantate i sad će dobiti ovu jednošinastu konstrukciju. Ona se u principu ne vidi, ta šinasta konstrukcija stoji, pacijentkinja nju neće skidati, nju ćemo staviti u stav, ovaj taj šrafciger sa malim šrafićima koje ćemo mi sad postaviti kod naše pacijentkinje. Znači, četiri mala šrafića fiksira se fiksiramo ovu šinastu konstrukciju i sad, evo ga, sad zadnji šraf ću postaviti. Znači, to se ne vadi iz usta više. To će pacijentki imati. Nema, to je sve ispolirano, glatko, nema oštrih ivica. To njoj neće ništa smetati pod jezikom kada ona bude to imala. Evo, to tako izgleda sada. Znači, na to će se kačiti naša proteza. Evo, ovo je još jednom stara proteza i nova proteza. Vidite koliko ona ima manju tu ploču. Što kažu pacijenti, nebo, ne, to, taj nepčani luk, vidite kolika je to razlika. Ovo je tanko, i ova proteza ne može da se polomi, znači ova naša proteza, tu nema više lomljeve. Evo, sad stavljam usta, to ide na klik, znači bukvalno ide na klik. Vrlo lakim pokretom ruki klik i to ne može više da spadne. Evo, sad ja to pokušavam da skinem jedna strana, pritiskam, znači možda zagrize i na jednu i na drugu stranu, možda zagrize, ona neće, ona uopšte neće spasti, tako da... Evo, treba da radi onaj donje zube, dole, sad je htjela samo gore da rešite. Mislim da dole ona ima neku njenu protezu, koju ona nosi, s kojom je za sada zadovoljna, a sad je htjela jako je gore, gore je jako bio problem. Sad ćete vidjeti nepce, pogledajte nepce kako ja tu prelazim prstom, znači to nema prelaza, uopšte ne može da se osjeti jedva pod prstom taj prelaz, vrlo, vrlo glatko, tu ona pod jezikom, pod jezikom nema problema, pogledajte sad kako se to ponovo vadi, znači ona vrlo lako, tak klik, klik, znači samo ide na klik i ona dobija protezu i to je to, znači ona nju nosi i to je to. Tako da to je što se tiče tih proteza, ranije sam ih dosta radio, sad kažem malo manje, ali kad se napravi ovako proteza na kopčanje, to je jako, jako dobra stvar. Mislim, jako su pacijenti, da kažem, nose to i zadovoljni i... Jako je dobro što su uvezani ti implantati. To je jako važno. Znači, ja ne volim da ide svaki implantat posebno, jer ipak je to proteza koja se kida, koja se kači. Tako da, mnogo, mnogo, mnogo bolja stvar kada ih vežemo s ovom metalnom konstrukcijom. E, sad ću vam pustiti još jedno pitanje koje isto dosta dobijamo od naših pacijenata, što uživo, što na mrežama. Interesuje ih ovo kad mi prikazujemo slike. Kad mi prikazujemo slike ovih zuba što uradimo i Hollywood Smile i na implantatima i to sve, interesuje ih ona crvena gingiva iznad zuba. Odnosno, naša pacijentkinja, odnosno pratiteljka Ljubinka, pita vas, kaže, molim vas, u kojim slučajima je indikovana akrilatna imitacija gingive? Konkretno, interesuje me kod kompletne gornje proteze, na primjer metalokeramika. Znači, kad je u pitanju metalokeramika, to je most, to su fiksni zubi, dobro, vjerojatno mislim na fiksne zube, ne na protezu koja se skida. I kaže, ako je moguće dobro adaptirati most, da li se uvijek radi ta akrilatna crvena gingiva i da li se tu zadržavaju ostaci hrane, znači zbog dobre higijene. To je isto jedno od jako čestih pitanja pacijenata, kad vide to crveno, malo se zabrinu šta je sad, da li će se, zašto se to stavlja, da li će se zadržavati hrane. To sad ću vam isto prikazati jedan slučaj jednog čoveka, našeg pacijenta koga sam radio sada skoro, bukvalno pre nego što ćemo stopirati, da kažem, pre nego što nas je korona napala. Sad ću vam pokazati kako izgledaju njegovi zubi. On nema ni jedan zub u ustima, znači on nema ni jedan, mislim da možda ste i vidjeli, to nije bilo na Facebooku, taj njegov slučaj, on nema ni jedan zub u ustima i dobio je, evo ga, znači on nema ni jedan zub u ustima i dobio je implantate i gore i dole. Dobio implantate i gore i dole, tu se sada ne vide, malo vire implantati, mislim da je šest implantata tu u pitanju. I sad on ima ovu, znači kako se to kaže, znači to nije akrilat, to nije plastika, već je to
kao što vidite, to je crvena gingiva od čiste keramike. Znači, to je crvena gingiva od čiste keramike. Zašto se ona radi? Pa ona se radi zato što se, kada se izvade zubi, uglavnom najviše kada se izvade svi zubi, vilična kost se otopi. Ona se otopi, a mi moramo da napravimo neko međuvilično rastojanje da bi donja trećina lica ili čak i donja polovina lica dobila jedan, da kažem, mladalački izgled, da ne dobije starački izgled, da vilice ne budu jako približene, onda se bore stvaraju kad su jako približene, kad su blizu jako vilice, naborano je lice više i nekako nije estetski lijepo. Mi moramo tačno međuvilično rastojanje da napravimo tačno po merama kako treba da bude. A kad to tako uradimo, onda nam zubi, jeli, ispadnu stravično dugački. Jako, jako dugački nam ispadnu i onda moramo da stavimo crvenu keramiku. Znači, to nije plastika, nešto da se razumemo. To je čista keramika, to je znači pod broj 1. Pod broj 2 mogu da vam kažem, kad se to tako stavi, nikad ni jedan pacijent više mi nije došao da se žali da mu to nešto smeta ili da mu je to neko primijetio, da mu neko rekao šta ti je ovo, kakva ti je ovo plastika. Znači, to se toliko utopi usta da to estetski izgleda perfektno. Znači, on kad priča, kad razgovara, kada ide na neki poslovni sastanak, to se uopšte ne može vidjeti. I vrlo često je iznad i ispod linije osmeha. Znači, kad se pacijent nasmeje i kad priča, ne može da se vidi. To je pod broj 1. Sad ću vam pokazati kako to izgleda i kod našeg pacijenta koji se nasmijao i pogledajte. Ja sam mu sada ovdje rekao, ajde nasmijte se koliko god možete više, međutim on, evo vidite koliko diže usta. Znači, on je ovakve zube dobio sada. Pokazat ću vam i drugu sliku kako smo mi to njemu slikali ovako. Evo vidite, znači ovo su novi zubi tog našeg pacijenta fiksni, tako da ovdje je ta crvena keramika gore i dole. Ništa to njemu neće smetati što se tiče estetike. Isto tako kao što vidite što se tiče zapadanje hrane, hrana tu može da zapadne kao što i meni može da zapadne hrana, ali jako je važno da može lako da se očisti. Znači, nije stvar da li je tu crvena ili bela keramika uopšte, već je stvar u tome da je dizajn tog mosta dobar prema zubnom mesu, da se tako dizajnira da ga lepo zatvori, da lepo dodirne i da može lepo da se očisti i tu nema nikakvih problema. Znači, ima to sistem kako se radi, konkavan dizajn se napravi da pacijent čak može da uzme onaj super floss, onaj konac super floss da može da provuče ispod mosta, da može svuda lepo da očisti, to je isto sasvim ok, mekana četkica lepa, vodeni tuš, znači onaj, kako se zove, water pick, water jet, isto i nema nikakvih problema. Znači, nije stvar uopšte u tome, to nemoj ništa da vas plaši to što ima crvene keramike. Znači, to je čak i lepše da zubi budu normalne, lepe veličine, nego da budu jako dugački, a nema nikakve veze sa zapadanjem hrane. Kad je napravljeno lep dizajn, hrana vam neće zapadati. Čak nekad mi napravimo namerno da se vide oni nastavci na implantatima. Ako ste vidjeli, to je od čistog titanima poliranog. Nema nikakve veze, znači bitno je da nije u liniji osmeha. Kad pacijent priča, kad se smeje, ne sme da se vidi, znači metalni nastavak, ali kad ja podignem usnu i kada stavim ogledalce, ja mogu da ga vidim. To nema nikakve veze. Znači, važno je da ne zapada hrana i da on može lepo da opere zube i to će njemu trajati. Tako da, eto, još jednom, ovako smo mi ispratili našeg pacijenta. Znači, on nije imao ni jedan zub, on nije imao nekako, ni jedan zub nije imao. U vilici stavili smo mu te implante gore i dole i mi smo ga, jedva smo stigli da mi njemu zašafimo ove zube. To je znači metalokeramika, ovo su naši metalokeramički radovi. To su metalokeramički radovi zašafljeni preko implantata. Znači, vidite, tu se ne vidi ništa fiđe, ništa se tu ne vidi u principu, pogotovo kad on priča i kad se smeje. Mi to možemo da skinemo, možemo da repariramo. Tako da, eto, šta god bude trebalo da se održava, radi nekog održavanja, tako da on će imati lepe zube. Taman smo mi to njemu zašafili, a ono krenula korona i mi se stopirali. Uspjeli smo da ga ispratimo, njega i tu još jednog našeg dragog pacijenta, onog iz prethodnog videa, možda što ste vidjeli, što ima kombinaciju skeletirane proteze sa isto s onim tankim nepcem i ovih prednjih keramičkih zuba, i to su nam neki zadnji protetski pacijenti i sad bukvalno sad trenutno ne radimo ništa od protetike, ne radimo ništa, samo je tako čekamo, ne znamo kako će se korona odraziti na ove granice i na
stanovništvo i vjerojatno će ljudi dolaziti za sad samo za hitne slučaje, posle valjda ćemo se vidjeti. Tako da, eto, to je bilo to što se tiče neka, da ne dužim jako, mada vremena imamo, jel? Da, mislim, možemo da se družimo, ali da ne dužim jako, bit će ovih još emisija, ovo su bili neke odgovori na pitanja neka, eto, da vam nešto malo kažem i da vam pojasnim ovim putem, a vi pitajte sve šta god vas interesuje, pa ćemo to i dalje isto mi ubaciti u emisiju, ja ću vam pokazati neke slučaje, ima puno slučajeva, puno smo snimali, slikali, tako da... Da je to. Jasmina nas pita koliko košta jedna cirkon navlaka na zub, pa sad ima tu neke razlike, idu 220 evra, idu, mislim, piše na sajtu cirkonijumske navlake na zub, i to najčešće od čistog cirkonijuma, tako da mislim da je to bolje ako je navlaka od čistog cirkonijuma, i to je digitalno napravljena krunica, znači jako, jako prisno naleže na sam zub, na zubno meso, tako da ima neke prednosti. Naša draga Danka kaže, poštovanje, redovno vas pratim, interesu me kada planirate početi sa radom. Pa to sad ne znamo ni mi, ja ću vas obavestiti kada planiramo da počnemo s radom. Ja se nadam, ne znam sad da li će to biti ovog mjeseca, pravo da vam kažem. Da li će to biti ovog mjeseca, to bi bilo jako optimistično predviđanje ako bude ovog mjeseca. Nadam se u maju mjesecu. Mislim da nekako koliko ja pratim situaciju ovog mjeseca, boga mi teško. Mislim da će ovaj april proći, a od maja ako bi krenuli, to bi bilo super. Pa makar i nešto polako i polako, bar da krenemo. Da vidimo. Čim počne malo da opada, mi ćemo krenuti. Tako da, pišite nam šta vas interesuje, šta treba da se radi i tako da. Gora piše gdje se nalazimo, u Novom Sadu, znači Srbija, Novi Sad, Zmaja Ognjena Vuka ulica, tu smo za sada. Nadam se da ćemo i ostati, tako da tu nam je dobro. Gde ste vi? Gde se vi nalazite? Mi smo, znači, u Novom Sadu, Zmaja Ognjena Vuka ulica. Veliki pozdrav, dragi Mirko, kaže, doktore, veliki pozdrav iz Osijeka. Vidimo se uskoro, čim završimo liječenje o kojem sam vam pisao. Aha, dobro, okej, dragi Mirko, vidimo se, na vezi smo. Čućete verovatno kad počinjemo s radom i vi pišite. Mi imamo i brojeve telefona, dosta pacijenata, pa ćemo mi zvati telefonom da vidimo i obaveštavati ljude i tako, eto. Nataša nas pita koliko košta komplet ovom čovjeku što ste uradili, pa vidite, znači piše tamo na sajtu, sad zavisi, mislim da je kod njega šest implantata. Šest implantata je 2100 evra, znači 350 evra je jedan implantat, i posle toga sad zavisi koliko se stavi tih metalokeramičkih zuba, to ide negdje od 1600 do 1800 evra su ti metalokeramički zubi, šrafljena verzija, znači to je ta ne cementirana, nego specijalna šrafljena verzija koja se šrafi preko implantata. Ima cenovnik na sajtu, znači na drlolin.com, možete otići, tamo sam detaljno napisao cenovnik, pošto ima tri vrste zuba koje radimo na implantatima. Radimo i akrilatne zube sa metalnim ojačanjem, metalokeramičke zube i zube od čistog cirkonijuma na ovoj BioHPP podlozi, tako da ima tu nekoliko ponuda, sve su cene napisane, pa da, to su ozbiljne intervencije, znači ozbiljne stvari, da kažem, dugoročne, tako da, eto, to je to. Tako da, kako ste vi, kako vam se sviđaju ove emisije? Ako vam se sviđaju ove emisije što radimo, kliknite ovaj like button da vidim da ste prisutni, da vam se sviđa. Mislim da će se nastaviti ovo neko naše druženje, bar svake druge nedelje, vjerojatno srijedom u isto vrijeme, tako da, idemo dalje, odgovaramo na vaša pitanja, pitajte, komentarišite, bit će nas i na YouTube-u, znači i na YouTube-u će biti tih emisija novih, znači ne ovih kopiranih, nego isto i novih na YouTube-u, tako da ćemo da sve to obradimo, da. Evo naši dragi Hama, veliki pozdrav iz EU, veliki pozdrav iz EU i vama isto veliki pozdrav iz EU i veliko srce i za vas. Inače, to je jedan naš pacijent, ja mislim, koji su mi slučaj pokazivali, tako da to je bilo dosta posla. To je, nadam se da ste vi dobro, da su zubi dobro, da je sve ok. Ja? Veliki pozdrav i za vas. Kaže, Vojislav pita, kada most popusti nakon 15 godina, to jest jedna strana, da li je moguća zamjena drugog mosta napred od tri zuba, kaže. Znači, nakon 15 godina je most popustio, aha, pa, mislim, ukoliko je most razdvojen, ukoliko su oni odvojeni delovi, ukoliko je jedna strana za sebe, a druga strana za sebe,
onda može da se uradi. Znači, mada posle 15 godina mislim da bi trebalo novi most uraditi i kompletan, ali može. Znači, teoretski može, mislim, nije problem. Znači, može samo da se skine, znači da se skine samo odakle je popustilo i da se napravi taj novi. Pozdrav iz Omiša. Hvala vam, Igore. Pozdrav i za vas. Kako je tu kod vas? Je li kod vas izolacija? Je li tu malo lepše vreme? Ovde kod nas isto sada počinje neko sunčano vreme, tako da nije tako loše. Nadam se da će ovi sunčevi zraci, nadam se da će ovi ultravioletno zračenje nekako ubiti ovu koronu i da će se smanjiti taj virus, da će nas malo ovo leto počastiti. Tako da ne znam da ćemo ići na godišnje odmore, boga mi. Kako je tu situacija, izgleda da nema ništa tu od godišnjih odmora. Ali dobro, bar nekako da malo da se opustimo, jel? Pa da se malo pokrenemo više u lokalu. Evo, Dejan kaže, divni ste, planiram dolazak kod vas, preko ste mi potrebni, pa dobro. Eto, okej, pišite šta vas interesuje, ako imate, pošaljite snimak, pa mogu malo detaljnije prokomentarisati vašu situaciju. Tako da, ne znam kada ćemo početi da radimo, ali u svakom slučaju, kažem, uzeli smo neke brojeve telefona od pacijenata, pa mi obaveštavamo kada ćemo krenuti i tako da, eto, to je to. Tako da, eto, dragi moji pacijenti, dragi moji prijatelji, drago mi je da smo se malo videli, nadam se da ste svi okej, držite se, čuvajte, za sad je ovo dosta dobro izgleda meni. Mislim, ne vidim da jako mnogo ljudi je oko mene nešto zaraženo. Mislim, ima na televiziji jako mnogo tih stvari, ali nekako mi se čini da za sada se ljudi onako dobro drže, mislim, ne vidim da je mnogo ljudi bolesno i mislim te cifre neke nisu tako strašne kao u Italiji i Španiji. Nekako svi smo se plašili te Italije i Španije, ali ovo za sada kako tu ide Slovenija, Hrvatska, Srbija, ne znam, izgleda da su Slovenci to blokirali nekako dobro, pa je sad to nekako drži se pod kontrolom. Danka pita, pojasnite mi koja je razlika između metalokeramičkih i cirkonijskih zuba. Znači, razliku između metalokeramičkih i cirkonijski zuba, mislim na zube fiksne na implantatima. Pa imate dosta toga objašnjeno toga i na sajtu, možete pročitati. Razlika je u tome što su ovi cirkonijski zubi, znači postoji estetska razlika, ipak su cirkonijski malo više transparentniji materijal, znači još je malo estetski jači i lepši od metalokeramike, to je pod broj 1. I drugo, lakši je materijal. Znači, lakši je materijal, što je jako važno za naše implantate. To je dosta bitna stvar, da bude lakše, da ne opterećuje mnogo implantate, a izuzetno je čvrst. Svaki zub za sebe, kad pravimo te cirkonijum zube na implantatima, to znači da lako mogu da se skinu, da se uradi reparacija ukoliko je potrebna i tako. To su znači neke od, da kažem, najvažnijih prednosti. Jedan malo moderniji materijal, metalokeramika isto može da bude jako lepa, ali dosta komplikovana za reparaturu i za popravku. Pošto ono nekako iz jednog dela, to se sve peče u tim pečkama iz jednog dela i onda to kad se nešto odlomi, a uvek može da se desi, u principu retko se dešava, ali uvek može da se desi, dosta je komplikovana reparatura. Ok, bar je dobro to što možemo sad da odvrnemo te zube. Zato uvek pravimo sad tu šrafljenu verziju, pa bar možemo da skinemo i da vratimo nazad, ali opet je dosta ta komplikovana reparatura i teži je materijal, metalokeramika je dosta teška, tako da malo mislim da skraćuje životni vek implantata, eto, mislim, to je. I to je isto. Dragana kaže, prvo video koje ste pokazali, rekli ste da pacijentka nije imala dovoljno kosti za protezu, što se ne skida. Da li postoji mogućnost ugradnje sinus lifta? Pa da, vidite ovako, ako ste me dobro obratili pažnju na šta sam rekao, nije bilo dovoljno kosti napred. Napred mi je bio problem, što je dosta, mislim, retka situacija. Pazite, bočno, gde je sinus, znači bočno se radi sinus lifta, i uglavnom je tu problem u gornjoj vilici. Uglavnom tu nema kosti. I onda ja tu bočno ne mogu da stavim implantate, mogu da stavim samo napred i onda opet sam u problemu. Ne mogu da napravim bočne zube. Međutim, kod nje je bočno bilo kosti, ja sam bočno stavio po dva implantata pozadi, ali napred nema kosti, a napred ne mogu da radim sinus lift, jer napred nije sinus, on je pozadi, napred je nos. Nemam uopšte, ne mogu da uđem u nos toliko, tako da nisam uopšte mogao napred da stavim implantate i onda bi taj most jako veliki imao luk. Fiksni zubi bi jako veliki luk imali.
Tako da bi verovatno pukli za određen period kada je tako veliki raspon, pa još luk nije ravna linija, dolazi do pucanja, naročito keramike. Keramika je jako krut materijal. Znači, to je opet ono što sam sad rekao malo pre, cirkonijum na bio-HPP podlozi i metalokeramika. Ovo je prvo neka specijalna podloga koja ima čak i neki mali elasticitet, jako jedan mali, kao kost recimo što ima elasticitet, pa na nju dolaze zubi. Ona čak može malo, ona ne može da se polomi, znači ona ima tako neku malu, federira malo, ima neki ugibanje neko. Međutim, keramika je jako krta, ona puca odmah, ako dođe do naprezanja, ona puca kao staklo. Tako da, tako da bi taj most pukao, jedno smo se odlučili da uradimo tu protezu. I nosila je već totalnu protezu, navikla se da ima jednostavno protezu, samo je i ona htjela dajte mi bar da bude fiksna, tako da nisam mogao da je stavim tu napred implantate, a tu se kada bočnu nema, onda uradim sinus lift, onda to bude, stavim napred implantate, bar po dva, zapravo po jedan sa svake strane, dva implantata i bočno stavim dva i uradim sinus lift i to bude super. I onda napravimo fiksne zube i uradim sinus lift i to je jako jedna dobra procedura koju vrlo rado preporučujem kad nema kod. Ne treba se plašiti te procedure, znači kad nema dovoljno kosti, vrlo rado preporučujem pacijentima i jako je veliki procenat uspeha. Znači možda se desi neuspeh, ali jako je visok procenat uspeha, redko se desi da ne uspe. Tako da, eto, to je to. Tako da, to je ta neka razlika. Eto, tako da, to je to. Malo smo odgovorili na vaša pitanja. Nadam se da ste svi okej. Okay. Eto, pišite šta planirate. Pitaju me pacijenti kada počinjemo s redovnim radom. Dosta su to česta pitanja. Voleo bih da sad vam tačno odgovorim kada počinjem s redovnim radom, ali ne mogu sada. Ne znam kada ćemo početi s redovnim radom. Mi bi sad to isto voleli, već se mi dosadilo da sedimo kući i da se šetamo, već smo se odmorili, bili smo se u februaru, januaru, februaru smo se bili umorili, bilo je pacijenata, bilo je posla i jako je krenuo dobro i mart, prvi deo marta isto krenuo, bilo je ljudi, puno smo radili, baš smo bili umorni, pogotovo doktor Bojan i ja, i onda smo nekako rekao, ajde da odmorim koji dan, međutim sad smo se već stvarno odmorili svi i mogli bi krenuti nešto da radimo. Već nemamo šta, već se malo da sađujemo, pogledali smo dosta filmova i serija, tako da nadam se da nećemo zaboraviti ovaj naš manuelni posao u rukama. Tako da eto, mislim da ćemo od maja meseca već nekako krenuti, čini mi se da ćemo tu negdje, mislim da ovog meseca će ići to jako teško, ali nekako od maja meseca ćemo krenuti polako i onda maj, juni, tu ćemo se već zaletati sve više i više i to će biti ok. Tako da, eto, nadam se da ste vi svi dobro. Mi za sad se držimo, samo sad da se ne razbolite i vi i mi, da ostanemo zdravi, pa ćemo mi te zube napraviti. Nadam se da nema neki sad problema. Ukoliko neko ima velikih problema, nek se javi. Znači, kao što sam rekao, uvek se može desiti da se nešto iskomplikuje, da nešto ne ispadne kako treba. Mi ovde nemamo, nažalost, nemamo garanciju 100%. Mi ne možemo sad da garantujemo da će sad 100% to nešto da traje, da bude, ali u 95% slučajeva mi to uradimo da to bude korektno. Ako nešto nije ispalo slučajno kako treba, slobodno se javite, slobodno nazovite, mi ćemo vas primiti, svakog pacijenta ćemo primiti, uradimo ponovo, primimo reklamaciju, primimo preko reda, jednostavno samo da izađemo u susret. Tako da, što se toga tiče, ja se ne brinem, nemojte se ni vi brinuti, ako nešto treba, javite se, pogotovo ako ima neki hitan slučaj sada, vi se javite pa ćemo da vidimo, da organizujemo šta ćemo i kako ćemo. Ako nešto nije hitno, onda ako vas ne boli sad zub, onda mislim bolje da se sačeka malo, da vidimo malo, da prođe ovaj centar epidemije, pa ćemo posle da nastavimo mi da radimo zube, da ne radimo sada, baš da vidimo ovu nedelju, sledeću nedelju, da sačekamo, pa ćemo da, ako boli, ako mora nešto, onda ćemo da to mi primimo pacijenta i uradimo kako treba. A što tiče ovih drugih zuba, to sam objašnjavao kako se radi procedura, šta i kako da pacijenti budu zadovoljni, znači više proba, puno stvari pacijenti da vide i to sve. Desi se nekada neko ode kući pa
ali onda možete da se javite, da vidite ako prođe izvesno vreme, da nešto nije u redu, da možda da vam zapada hrana ili tako nešto, javite se, zovite, pa onda isto to možemo da rešimo. Znači, mi ne možemo to znati, znači uvek u tom momentu trudimo se da ispadne što bolje, ali ako nešto nije ispalo kako treba, popravit će se, tako da nemojte ništa da brinete. Duško Todorović kaže, čim se prođe vanredno stanje, stižem, tako da čekamo vas, Duško, bez brige, čekamo mnoge pacijente, tako da vidjet ćemo, bit će valjda sve okej. Okay. Kaže da nema profesionalaca kao i mi, pa hvala vam na lepim rečima, ima puno profesionalaca, ima puno dobrih kolega, ali eto tako i mi se trudimo se da izlazimo maksimalno susreti, eto malo da nas vidite i eto, to što vidite, to ćete vidjeti isto i u ordinaciji, kao što vidite mene sada, tako da je to. Vidimo se još, bit će još puno slučajeva, bit će još puno stvari, ima tu jako mnogo stvari smo slikali, tako da ćemo prikazivati, pišite vi šta vas interesuje, šta bi volili da vidite, tako da, eto, i Danka kaže da nosi dve totalne proteze, moram raditi implantate kod vas, pa da, javit ćete se telefonom, da, jako mnogo ljudi sa protezama smo rešili, jako mnogo, koji su odbacili proteze u kantu, tog ima baš dosta i to je super stvar. Tako da vidjet ćete, mnogi ljudi su to sve. Što kaže jedan moj kolega, mnogi su me bake izljubile kad sam im ugradio ovih 4 implantata i fiksne zube na ovim protezama i rešio, stabilizovao proteze ili stavio fiksne zube. Tako da vidjet ćete, bit će to sve okej. Okay. Ima na stranici dosta stvari, pratite na stranici, isto ima onaj blog gde na našem blogu bacujemo dosta novih tekstova o svemu i svačemu u vezi stomatologije, tako da i tu ima dosta informacija, a i na Facebooku i na Instagramu, tako da je to. Ok, ajde, puno vas pozdravljam, idem ja sad malo se opustim, neka serija, neki film, pišite šta ćete vi raditi, šta vi gledate, imate neku preporuku za neki dobar film, za dobru seriju. I molim vas, redovno higijena da se održava, što se tiče zuba, isto pogotovo sad kad se vidimo posle ova 2-3 mjeseca, da ne bude velikih problema, da sve bude kako treba. Da nemamo puno posla. Važi? Ok, puno vas pozdravljam, ostavite mi dobri i vidimo se. Ćao se!